Aleksandar Močević, star 38 godina, poznati reper po nadimku Alex M, ubijen je 28. aprila ispred kockarnice u Dizeldorfu u Nemačkoj. Kobne večeri Aleksandar, inače vlasnik kockarnice, to večer uopšte nije bio u kockarnici. Njega su pozvali u pola noći da dođe u kazino, zbog toga što jedna osoba pravi probleme. Aleksandar je odmah stigao i prvo je došlo do rasprave, a onda je osumnjičenom rekao da izađu napolje ako želi da razgovara. Osumnjičeni je izašao napolje, međutim, svađa je postajala još gora i ubica je iznenada izvadio pištolj. Prvo mu je ispalio hice u stomak, a posle toga mu je pucao i u srce 2 puta i ubio ga tako na licu mesta. Policija je vrlo brzo došla na lice mesta i zatekla ubicu pored tela. Policija ga je uhapsila i objavila sve podatke o njemu. Rustem Lapi, star 52 godine, iz Podujeva, sa Kosova, uhapšen je u Dizeldorfu i određena mu je mera pritvora, jer se tereti za ubistvo Aleksandra. Ubijeni reper imao je pištolj kod sebe, ali nije stigao da ga upotrebi. Kao motiv likvidacije pominje se dug od 15.000 evra. Očigledno ubica nije imao taj novac da vrati i odlučio je da ubije Aleksandra. Šta je tačan motiv ovog ubistva, utvrdit će istraga koja je u toku.